Sastanak je otvorio potpredsednik lokalnog akcionog omladinskog saveta u Peći Darko Kolašinac, ukazavši na probleme hemijskog otpada, iskopavanja rečnog korita Pećke Bistrice, zbog kojih su presušili seoski izvori. On je mladima preneo da će predati nekoliko projekata za mlade u Goraždevcu. Osim inicijativa poput uređenja javnih površina, teretane na otvorenom, on je istakao važnost da se renovira i za potrebe mladih osposobi Dom kulture u Goraždevcu. Jedino je funkcionalna ova prostorija koju koristi Radio Goraždevac. Ostali prostor je nefunkcionalan, tu je potrebno potpuno renoviranje. Predsednik lokalnog omladinskog akcionog saveta u Peći Dionis Kolčak kaže da je ovo telo otvoreno za svaku vrstu saradnje sa mladima iz srpske zajednice. Ja sam zajedno sa Darkom mislio da sastavimo jedan program kako bismo videli šta smo radili i šta se tiče vas, šta vama odgovara i da te aktivnosti obuhvatimo svi zajedno i sve šta radimo, sve projekte koje budemo raditi da radimo zajedno. Mladi su ukazali na loš društveni položaj koji se pre svega odražava na nedostatak infrastrukture koja bi koristila mladima u svakodnevnom životu. To je moj jedan predlog da se ta sala renovira, kako se zove, da se uradi rekonstrukcija, zato što bi tu mladi bukvalno mogli da se okupljaju. Moje pitanje je za vas, glasi, od ovih projekata koliko je Darko naveo, da li će se i ukoliko će se u brzom roku to realizovati? Šef Odeljenja za kulturu u opštini Peć, Aver Husej, rekao je mladima da je opština Peć spremna da podrži inicijative pa i rekonstrukciju Doma kulture, ali da je zato potrebno pokrenuti inicijative i napisati zahteve opštini. Nemamo ništa konkretno, konkretan zahtev za Dom kulture. Ja znam šta služi Dom kulture, ali treba pismeno, pomogao mi je kolega da mu predračun da bude. Predstavnik Švajcarske ambasade na Kosovu, Vincent Hug, koji je učestvovao u diskusiji, pozdravio je ovakvu vrstu dijaloga. Potrebe koje su izneli mladi iz Goraždevca uporedio je sa svojim selom u Švajcarskoj. Mislim da je ovo nešto što trebamo razumeti. Kada su u pitanju problemi poput Doma kulture ili kluba za mlade, mogu vam pomenuti moje selo u Švajcarskoj. Tu imamo zaista centar dešavanja života na selu i to su vrlo mladi ljudi koji se sreću svake večeri. Ovde pripremaju različite građanske inicijative jer mladi moraju da doprinesu društvu. Oni ne mogu samo od starijih očekivati da donose odluke. Oni žele da vam daju do znanja da mogu da daju svoj doprinos, ali potreban im je prostor da razviju ideje i da razviju osjećaj zajedništva, osjećaj grupe koja može nešto da promeni u svom selu i u svom društvu. Mladi iz Goraždevca su nakon debate prošetali goste kroz Goraždevac i bolje ih upoznali sa ovim mestom. Debata je organizovana u sklopu projekta Opštinska akciona mreža manjinskih zajednica koji je podržala Švajcarska ambasada.